Ez vettem. Jó, hónap 6. Može sada? Ja da vas pitam. Kažite mi, molim vas, vi ste redovni posetilac pozorišta i bioskopa u Subotici. Hoćete se predstaviti samo? Ja se tehnički. Kažite mi, molim vas, kako je na vas ostavio utisak ova predstava? Kako kažete? Utisak kakav je ostavila predstava na vas? Sviđala mi se jako. Jako vam se sviđala? Znači, ja sam davno već vidio ovu predstavu na našem jeziku, da sam kažem, i sviđam. Naravno, vidite, mnogo uradi. Mnogo interesantnija. Mislim, kak bolja. Vjerojatno ste je gledali u starom pozorište, ste vjerojatno? U starom zgradi. Da. Vi doćete na ostale predstave? Da, izvadio sam za sve predstave. Baš, hvala lepo. Hvala lepo. Kažete mi samo koliko imate godina? Ako da, Bog doživim januar 1. Biće 92 ravno. Hvala lepo. Stupam u 93. Daj Bože da se vidimo. Pa sad. Važi, prijatno. I sutrašnji dan treba doživjeti. Tako je, tako. Uvijek tako bila. Da.